Ko sa blatom zida, nema više briga. Ko sa slamom gradi, ne boji se gladi. To vam je složena pesma. Briga i glad. Koliko puta u poslednje vreme čujemo ove reči? Od prijatelja, članova porodice ili u raznim medijima. Ovde na severu naše zemlje saznajemo da je odgovor na brigu i glad jednostavnost. Ljudi su nekada jednostavno živeli i isto tako gradili. Na severu Bačke, na Salašu, blizu Subotice, jedan čovek ima sve što mu je potrebno da napravi kuću. Lehel Horvat bio je profesor na građevinskom fakultetu koji se bavio visoko gradnjom. Zna sve o betonu, ali je jednog dana dao otkaz i otišao da radi ono u čemu najviše uživa. Počeo je od blata da pravi prostor u kojem ljudi žive. Ovo je jedna pustinja, tu nema baš komšiluka. To je prava priroda. A ovo što ćemo da vidimo, tri dana na oko će da izgleda kao jedna kuća, jel, koja se gradi. A ja kažem uvek da to nije kuća, nego to je jedna filozofija po meni. Jer tu koristimo jedno drugo razmišljanje nego kod klasične gradnje. Znači, koristimo materijale iz okruženja, održive materijale koje ćemo uvek imati, kao što je, na primjer, slama, tu sa livade. Bagrem je skelet konstrukcije, bagremovo drvo koje se prži kad se kopa u zemlju, konzervira se, naravno, i tako se radi skelet od toga. Znači, treba nam pilane i, ne znam, skupi materijali. Znači, dva osnovna. Peska imamo, pošto smo u pustinji, na severu Bačke, jer okruženju imamo peska. Gde god kopaš, to je sve pesak, to imamo. Nama treba malo lesa, žute zemlje, ali to ima isto u blizini. A ko su ljudi koji prave kuće od slame i ko su ljudi koji žele da žive u takvim kućama? Ljudi sad danas hoće svoju slobodu da imaju, vreme, ne da lože vatru čitavu zimu, ali ako u tu kuću slame naložite vatru, nemate gubitke, praktično date jednu masu oko peći, ona masa se zagreje i zrači čitav dan. I sutra dan opet naložite. I završite priču. Znači, to je loženje. Izvoli sam. Mogu da pitam? Pitam, pitam. A ko ste vi, ko sam Lahil? Ko sam ja? Pa, zapravo, mnogi kažu da sam otkrčen. To je tako umereno. Mnogi kažu da nisam normalan, onda mi je već drago, jer ja isto kažem, ja nisam normalan. Jer ko hoće ovo da radi, da se prlja sa blatom, a pre je tamo predavao na fakultetu, taj očigledno nije normalan, po nekim kriterijima naravno, ali moji kriterijima su drugačiji. I đaci me pitaju, ajde jednu rečenicu, recite, šta bi vi nama mladima rekli? Pa kažem, ja mogu samo, ne mogu vas učiti ničemu, to ćete vi da naučite. Ali jednu stvar o sebi mogu da kažem, da je meni mnogo bitnije da imam žujeve na ruci bolje nego da imam na duši te žujeve. Znači, ja sam miran ovako. Brojim do tri i spavam. Nema nesanice. Nemam. Umoran sam i nemam kredite, nikakve novčane probleme. Radim ono što volim. Znači, ja sam izabrao na neki način, to se zove sloboda, valjda. Dok smo mi razgledali lokaciju gde će se graditi, Lehel je čuo automobile koji su pristigli na Salaš. Treba da se vratimo da ih lepo dočeka, jer ko zna odakle dolaze i kada su krenuli na put. Nijedan posao ne valja početi bez dobrog doručka, a onaj što se spremi u paorskoj peći uvek je taman. Danas dolaze ljudi koji će Lehelu pomagati da gradi, a on će njima dati znanje. Pošteno. To je vid mobe, kaže nam. Oko vatre se ljudi greju i polako upoznaju. Preko društvenih mreža su saznali da će se ovog vikenda graditi kuća od slame na samom severu zemlje. I njih desetoro je došlo da pomogne, a i da nešto nauči. Posle doručka vreme je da se radi.
stižemo do Lehilove katedre gde će on danas i sutra držati časove iz blatologije i slamarstva, ali i filozofije življenja. Vidiš kako se pravi projekat. 80 centi hoće odavde, 60 inače standardni pult, jel? A 20 centi hoće da tu stavlja neko sveće i bike, sad i ovo ono. Znači onda 80. Palika, gde nam je metar, tu je, odmeravaj. Evo ti, donesi sekiru, zabi kolac, tamo ti je čekić. Evo ti kočić na 80. Svako zna da napravi blato. Zamešaš malo vode i zemlje. Međutim, nije baš tako. Zavisi od toga gde i kako planiramo da koristimo blato. Drugačija se smesa pravi za krov, zid ili malterisanje, to Lehil zna. A naučio je ovaj čovek da se u poslu mora čuvati i snaga tokom rada. Sa svojih 70 godina života i 55 u građevinarstvu, ni jednog trenutka nije zaostajao za daleko mlađim i snažnijim pomoćnicima. Ovo crno, vidiš? Mada sad ne radimo završno malterisanje i tako dalje, može da ostane, nije bitno, pošto ćemo mazati tamo gore krov. Znači, može da ostane humus. Humus inače ne ide u blatni malter. Jer on će ostavljati fleke, kad si na zidu, bit će šareno. Ko ovaj. I ovde ulite još malo vode i još malo zemlje stavite, da se to kravi, razumeš, do sutra. Glineni minerali traže vodu i na brzinu, ako zamešate žutu zemlju, vidjet ćete kao isto da je blato, ali ne klizi, ne lepi se i tako dalje. Znači, nakvasite i mnogo lakše se radi sa njome. Debljina tog zida, koja da bude, to je uvek osnovno pitanje. Pa šta želimo od tog prostora? Ovo neće biti takav prostor što ćemo non stop da koristimo, znači tu će dolaziti i odlaziti. Ali propisi naši sada kažu da je 10 centi stiropora, jer to je sad zakon na tržištu našem što stavljaju, sad su počeli kamen u uno, ali nebitno, pričamo o stiroporu, 10 centi, propisi kažu zid od 25, malterisan s obe strane plus 10 centi, to zadovoljava današnje propise. E, hajde i mi da zadovoljimo te propise, dobro, da pričamo tako u vazduh. Ako to kaže sad propis, nek radimo tako. Inače, ja radim tri put toliko. Kad radim od slame redovne zidove, to ja premašujem propise tri puta. Da se razumemo. Znači i energetski i svakako na taj način. Ali ovdje je to nepotrebno i radit ćemo tanji zid koji odgovara našim propisima, to znači 10 centi stiropora, što znači, po podne ću vam to predveće ispišati zašto i kako, 14-15 centi slame treba da bude. E, toliko ćemo sad da tu produkujemo. E sad, kujemo letve sa unutrašnje strane, na primjer, sa vanjske strane ćemo toliko da dodamo da imamo 14 centi. I u tu ćemo da guramo slamu. I tamo ćemo da mešamo blato, stavi no, tri lopate ovoga, lesa. Ajde. Tri lopate. Uzmi lopatu. Nemoj na slamu staviti jer treba će nam. Tako, odlično. I tu staneš pored. Minimalna energija uvek, pazite, da staneš tu. Da, dodatno način. Ja sam. Da. Jer lako je tebi tri lopate staviti, a kad čitav dan to radiš, onda ću te pitati kako ćeš izgledati uveče. E sad, onu zemlju, jel malo razbražujemo, polovinu te zemlje ubacite. Sad ima četiri lopate. Sad ima i četiri. Nebitno, pola toga. Znači to ne ide na metar, onaj, na vagu apotekarsku. Tako, i razbaci to po čitavoj površini. Tako. I sada ja čekam motiku da donese mešač. Sada radimo manuelni način, jer je inače, da kažem tajnu, mikserom, ali ovdje nema struje, pošto tu ne smije da bude struje. E, osloni se. Znači, ruka je čudo. Ovi 10 prstiju nezamenjiva stvar. Znači, to ja mrsim usput, vidiš, i mešam. Kao testo dame kad rade. I ne smijem da vidim žutu slamu.
po ruci osjećam da je to lepljivo, ali nek se lepi, tu treba da se lepi. I ako i prst ne puca, neće smetati, pošto će doći na to redova malter kasnije blatni, koji ćemo podesiti kao na apotekarskoj. E, sa ovim već možemo da zidamo, ali ćemo povećati količinu. Sad dodaj opet tri lopate i rest ovoga. Ali kad on stavi. Nemoj na jedno mesto, aha. Jedan, dva, tri, da ja ne moram toliko da mešam. Da. Ti kad stavljaš, da, isto, tri. Ovako staviš, ne na jednu hrpu. Da. Jel pomažeš meni? Jel sve ili pola od ovoga? Sve. Kuća se pravi od temelja, to znamo. A kad se ne pravi klasičan temelj, onda izgleda da kuća može i od krova da se počne. Ajde, možeš ti da mi dodaš. Ili da staneš gore, pa ti da, najbolje da ti staneš gore. Jednostavno izručiš, ali ne tu u sredinu, nego gde je daska. Da imaš oporac i št, dobiješ to i onda ti pokažem kako razmazuješ. Da. Opa. Sad ću da vidim. To je to. Ugrađuj. Kakve su ti ruke? Nisu dovoljno blatnjeve. Hrabrije ulazi, hrabrije. Ovako. E, tako. Eba, izbiri premne. Malo je teže dodavati, malo stavi. Nemoj da puniš, nego trećina, trećina. Imamo kofe preko. Eno, imaš još jednu kofu, halo. Nemoj u to, eto ti imaš redovnu kofu. Izruči rukavice, davaj to. Uzmiš ovo i zalepiš. Ljas. Ljas, to bi dame obožavale da rade. Vidiš ovo? Fljuskaj, da prođe. I odavde dole trebaš da vidiš da blatvo malo prolazi. Da prođe. Da uhvatimo kasnije kad blatišemo s donje strane da se uhvati za te brkove. Pred kraj prvog radnog dana sedamo, a gde drugo nego na stolice od slame, malo da razgovaramo ili, što bi ovde bilo prikladnije da se kaže, da divanimo sa Lehelom, čovekom koji možda i najviše u našoj zemlji zna o tome kako se radi s blatom i slamom. Vi kažete da je ovo ekološka i najzdravija kuća u kojoj čovek može da bude? Pa ja mislim po svim principima bije sve. Tako. Znači, što je najbitnije danas, to je energetika, energenci, znači energija je jako skupa. Kad točite benzin vidite šta se dešava od prošle godine na ovu. A kad pogledate televizor vidite da su neki gasovi tamo zatvoreni, časovi kukaju da nema časovi. Pitam vas ja, na čemu ćete da pečete ciglu kad nemate za grejanje gas? Kako ćete cement da pečete, kako ćete crep da pečete? Znači ti pečeni materijali koji su dosta i zagađivali, što su divni materijali na kraju krajeva, ali su zamenjivi. Zamenjivi na neki način. Znači, trebamo težiti tome da u postojećem i budućem energetskom sistemu koji nam sledi, a sve će biti skuplja ta energija, bit će ona, ali će biti zdravo skupa. Znači, okrenimo se i nemojmo od banaka očekivati rešenja. Uzmeš od banke kuću za kredit, to je sad standard, onda jednu kuću daš banci, a jednu sebi ako na 20 godina radiš. Ako to radiš na 30 godina kredit, onda dve kuće banci, jedna kuća sebi. Pa sad ti vidi. A strepiš non stop kad ćeš da izgubiš posao jer se onda pada u vodu. Znači, pod stresom si non stop. Pa kakva, takva nam kuća ne treba. Znači, napravi malu jednostavnost. To je moja religija, ako me pitaš. Jednostavnost. Najjednostavnije. Od najprostijih jednostavnih materijala iz okruženja napravimo sa ovako udruženi. Ne treba mnogo velika stručnost, jedan čovjek treba da zna šta se dešava, ostali ne moraju. Imaćeš kuću, pa radi u faze, ali nećeš imati teret, imaćeš slobodu. Kad god hoćeš, ideš, ne hoćeš. A u okruženju prirode budi. Nemoj se nabijati u gradove. A najzdravija? A najzdravija, pa to... Evo, iz anatomije primjer. Relativna vlažnost za naše nozdrve, anatomski, u knjigama anatomije to piše, 55% relativne vlage. Preporučuju da staneš u takvom okruženju. E sad, stambeni objekti gore, soliteri, tako, to je negde 40, 45, znači suv vazduh.
nozdara nam se osuše, izađete, udišete bakterije, nemate tu močvaru da zadrži viruse i ostale štetne stvari i ulazi vam direktno u pluće. A iz toga u krvotok. Vi se razboljevate od raznih bolesti, influenza i tako. Deca se razboljevaju vrlo često u tim stanovima gdje su u vazduhu. Samo zbog toga. A, sad me niste pitali ste me. A kad staviš u zemljanu kuću higrometar, znači što meri relativnu vlažnost, onda zemljana kuća, kuća od slame, od blata i tako dalje, znači ti prirodni materijali, reguliše ileti izimi, šta mislite koliko procenata relativne vlažnosti? Pa sad ćete pogoditi pošto sam jednom na me. Oko 55-58. Do 60. Do 52, zavisi sad. Tako, ali ako ima više vlage, apsorbuju zidovi i propuste. Ako ima manje, upuste, a relativna vlažnost je 55 prosečno uvek. Koliko ljudi želi kuću od slame, teško je reći, ali Lehel je do sada napravio najmanje 10, samo od slame, blata i drveta. Mnogo je više takozvanih hibridnih kuća koje su od naboja u kombinaciji sa ovim stilom gradnje. Neke je od temelja gradio, a veći broj je renovirao. I da vam kažem, zadnje 3 godine su dominantno donele promjene. Otkad je virus, otkad je ovaj ukrajinski rat i kad se ta energetska kriza pokazala, znači eksponencijalno je porastao broj telefona koji hoće da grade sa slamom, eksponencijalno. To znači kvadratna funkcija. Što je meni drago. Što znači da sada i onaj koji nauči da gradi ovakvu kuću, možda ima neki zanat u rukama od kojeg posle može da živi kad završi svoju kuću. Ima i takvih. Ima i takvih gdje smo radili kuću i on sad ide da pomaže onima koji ne znaju, on već zna to. Kuće od slame se grade leti kad je toplo, slama suva, a blato se brzo suši. Međutim, Lehel je želeo da pokaže da posao može da se uradi i sada. Potrebno je malo više veštine, znanja i naravno vatre. Šta je vas zainteresovalo da naučite da pravite kuću od slame i blata? Prvenstveno zdravi način života. Želeo bih da nastavim time da se bavim, da pružim ljudima uvid kako su naši preci preživeli. Želim da pokrenem ekoturizam sa svojom porodicom, gde ćemo da gradimo kuće od slame i blata, sve prirodni materijali. I šta mislite, da li je teško napraviti jednu kuću od slame i blata? Iskreno, posle ovog vremena provedenog sa Lehelijem, smatram da nije. I da može to svako da uradi. Samo treba malo hrabrosti i da izađemo neke zone komfora. Ovog jutra svi su brzo izašli iz svojih kreveta. Zadatak je da se bale sena prenesu sa ovog salaša na mesto gde se gradi. Šta je za vas onda komfor? Pa se to može da se gleda na više načina. Komfor za mene je recimo ova livada, da. Jer tu sam slobodna, mogu da trčim, niko me ne gleda gde, mislim nisam pod prismotrom nekom osim od svih bića oko mene, prirodnih. Tako da može i to biti komfor. A malo pre kad sam govorila, na komfor sam mislila uobičajene neke radnje na koje su ljudi navikli, prosto eto, jer ne znaju da mogu da daju više od sebe, da će i njima biti bolje. Jana Margetić i Igor Tucović su mladi ljudi, studenti. Ne žele da žive kao većina njihovih vršnjaka. Ne nameću svoje mišljenje, ali ga imaju i to žele da podele sa nekim ko ih pita. Sam motiv naš u životu je da krenemo da živimo samostalno, odgovorno, jer smo vidjeli da nam je to u životu značajno i da ćemo kroz to dosta toga naučiti. Najviše bismo voljeli da se oslonimo na sebe, na druge ljude, a što manje na neki sistem, da kažemo tako. I eto, prosto prirodnije je da već nešto što je napravljeno da se iskoristi i ono što je priroda dala, a manje da se kupuje, da se prave nove stvari koje samo zagađuju posle zemlju i ostaju iza nas, tako.
Radimo kombinovanu peć sa plotnom, lernom i izmenjivačem. Urađeno je sad postolje. Nismo zidali to cigala, maltera i temelji neki, nego smo jednostavnu sojenicu napravili, znači vrlo prosti stubaj, kao što vidite, i iskoristili smo ovaj i stup taj. I napravili smo postoje, na to stavljamo bagremove daske, to je mjesto betona. Znači, normalno bi se to trebalo betonirati, mi radimo to od zadrščavanja, čas posla, bez betona naravno, i ovo ćemo sad da blatišemo. Eno, tamo se meša blato, molim vas tamo, cure moje, ovu slamu pomešajte u to i donesite to. Da pokažem kako se to betonira, po znacima navoda. I onda ćemo nastaviti sa ovim otpacima od biber crepa, u blato i slamu da zidamo same zidove gore, kanale, prolaze i tako dalje. I to će biti peć. Popodne će se tu mnogo više vidjeti. Znači, uprošćeno, jednostavno, jednostavnije ne može. Rukom razvuci to, rukom razvuci to, da ulazi među fuge. Tako. I tamo pod letvu, skroz do kraja ovdje ideš. Dva centi debelo. Tri. Kuća bez ognjišta nije kuća. Zato sada prave peć koja će služiti za grejanje, ali i za pripremanje hrane. Za ovu peć potrebne su stare cigle, polomljen i već korišćen biber crep i blato. Ja sam ovdje došao više da naučim o peći, zemljenoj peći. Mene to zanima. Zato što sam ja već imam kuću koja je napravljena od opeke, zemljane. Tako da ja već imam neki prirodni materijal koji je tu. A sa Lehelom bih volio da radimo izolaciju od prirodnih materijala. Znači, neću da koristim stiropor, stirodur, kamenu vunu, staklenu vunu. Uopšte mi se, radio sam sa tim u nekim produžecima, dogradnjama i uopšte mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se kad to dodirujem, taj materijal. Ne sviđa mi se kad ga udišem i ne sviđa mi se kad ga plaćam. Tako da tražim druga rješenja. Otvarajmo balu. Skinite konopac. Znači, krećemo sa višeslojnim zidom, takozvanim sandwich zidom, gdje između ovih letava postavljamo, a ove lete su naravno otpadne daske, svud otkud negdje skupljene, drugi bi to već ložio, mi smo to iskoristili, i napravili smo razmak 15 cm. Slama debljine 15 cm zamenjuje otprilike 11 cm stiropora, pošto ljudi znaju šta je stiropor. Znači, ovo što sad radimo, 11 cm, kao da ste nalepili na kuću. A to naši propisi upravo i kažu, da 10 cm minimum trebaš da imaš na kući izolacije. E sad, jeste rastavili? E vidiš, ovo se divno raspada tako u slojima, samo ne znam zašto se raščupali toliko. Znači, odvojit ćemo, lepo na zemlju stavimo, položi na zemlju, ne ovako razbacano, nego evo, ovo ostavi sad ovako. Znači, kad rasečeš buduće, onda čuvaš da se ne razleti to. I 15 cm, onda uzimam 17 cm. Šac. Sad vi to ne znate, ja ću vam odvajati. Viš, od nabijanja imamo neke fuge tu. Onda to lepo odvojim do dna, uzmem to i lepo mogu na dva načina. Da li ovako ili uspravno. Ali mi je lakše ovako staviti pošto je svega 35 cm, a ovako je 50 cm. Pa mi je lakše 35 da ugradim. I onda lepo nabijem do zida, do stuba, pardon, i onda guram do dole. Imamo onaj najlon što smo doneli, Peđa. Foliju. Ti si. Tamo su folije. Stavljamo izolaciju ispod. Hidroizolaciju. Daj mi jednu traku, dve. Znači, ovo je rasečena pet ploča. To je sad opet kategorija reuse, znači novo upotrebljeni materijal. Nećemo kupovati neki kondor, takozvani izolanu bitumensku traku, nego ćemo, ovo jedna baba sebi ogradu neki upravila, pa je umrla, pa je sin rekao, to je ovo sigurno treba, pa kažem, naravno. Meni sve treba i rekao sam, to će im divno biti za hidroizolaciju. Ajde, gurajte, deco, ispod pola da viri.
Veš, tresnem između letava, letvi, nebitno, i nabijem tako i okomotam. To je prvi sloj meni. Znači da uđe unutra, tresnem da uđe, nabijem iza letve da se zakači, vidiš kako kačim gore. Kad to očvrsne, tu nema teorije da nešto otpadne. A plus ova slama se lepi za ovo blato. Sad mi ovde naoko vidimo 4 plastične boce. Šta je to? Bačeni plastični materijal, smeće. E, a naša filozofija je, rekli smo, koristi ono što drugi bace. Plastična boca, divno. Ona 500 godina treba da se sad spadne, jel? Ovde sad to jako dobro, što će nam trajati toliko. Inače, po propisima 80 godina projektujemo jednu porodičnu kuću. 80 godina. Ovo je 500 godina. Tamo u loncima, a i u boci unutra, imamo pilotinu, strugotinu od drveta, suvo. To smo napunili skroz. Znamo o pilotini sledeće. Da, sa tim bazuhom koji je umešan tu naravno, on izoluje, ovo je 25 cm minimum, kao 12,5 cm, opet upoređujem sa stiroporom, 12,5 cm stiropora. Znači, ovo je izolacija 12,5 cm stiropora. Gde ćemo ovo da stavimo? Ispod temelja ćemo da pokopamo toliko da stane nama ovako. Na dubinu 25 cm i to tako po redu. Ovo je izolacija hidro, pošto je plastika, na to će slama zapravo da legne tamo. A ide u dubinu 25 cm. E sad zamislite zašto to stavljamo. Pa da bi hladan pod ovde, napolju imamo recimo minus 15 stepeni. Dobro, u zadnje vreme to nemamo, ali imat ćemo možda. Minus 15, ohladi se zemlja na minus 15. Ako ovde nemate samo zemlju, onda ulazi prema sobi, zapravo toplota izlazi napolje, u to hladno, leti napolje u tu hladnoću, jeli gubiš toplotu. I tu je hladno jako. E sad, da bi presekli taj put bega toplote, stavljamo vertikalnu izolaciju u zemlju. Ovu kuću, jasno je, nije moguće završiti za 2-3 dana. Ali evo nekoliko fotografija kuća koje su gotove. Princip po kom su građene je isti. Razlika je u veličini kuća i samom projektu. Videli ste ko su ovde, iza mojih leđa? Mladi su. Mladi ljudi. Oni su došli da nauče. Ne šale se. Oni to ozbiljno misle. A ja ozbiljno im prenosim to znanje. Smrtni je greh, znanje u grob nositi. Rekli su Grci, rekli su i stari Mađari, to je smrtni greh. Znanje trebaš predati. A šta naša civilizacija govori? Znanje, pa to patentiraj, sakri, nemoj nuditi, to znanje je blago. Znanje se deli. Znači, dok svest ne bude takva, jer šta je u kakvom svetu živimo, ajde, pa to neću da pričam jer svi znamo. Kako, profit je važna stvar. Ako ima koristi i profita, to je nešto. Ako nema, zdravo. Istina. Ko ima istinu? Ko ima to da plati? Imaš para da platiš? Ti ćeš imati istinu. Znači, to je taj svet. Treća stvar. Odluči se. Kažu, nemamo izbora. Nije istina. Imaš izbora. Do tebe je. Ako si konformista, onda nemaš izbora. Onda će te zarobiti dugmad i ti ćeš platiti čitav život dugmad, a nećeš imati vremena da ih pritiskaš, hoće ćeš da rintaš. A sve pare što si zaradio, pa si se dobro razboleo od tog silnog stresa, pa ako nisi dobio rak još dobro, onda ćeš potrošiti na novce, na lekare. A znamo i to da medicina leči, a priroda izleči. Za 2-3 dana ovi mladi ljudi naučili su dovoljno da mogu sebi da sagrade kuću. Treba im samo plac i pomoć prijatelja pa da grade kao što se nekada radilo. Za ova 2-3 dana naučili smo da je lepo biti nezavisan, slobodan i da to nije pitanje novca, već odluke. Ovi mladi ljudi su odlučili da žive tako i veliki broj poziva na Lehelovom telefonu govori o tome da sve veći broj ljudi želi drugačije. Neće i ne mora ova priča nešto da promeni. Ne treba svako da pomisli, ja bih da živim ovako. Ali je lepo znati da u ovim čudnim vremenima postoje mogućnosti i da sve što nam je potrebno imamo tu, pored nas. Ne moramo da zavisimo od politike ili volje drugih.
Za tri dana nije moguće napraviti kuću od slame, ali moguće je shvatiti da čak i kad je čovek sateran uza zid, taj zid ne mora da bude baš toliko tvrd, može da bude od slame.